čekamo sljedeću najavu. Sada ćemo tradicionalno da se preselimo na rubriku udaranje kolika u hotelu. Baj narke, baj u nas podatamo. Unga džanga, unga džanga. I može odavde da se snimi nešto. Staj, nego stigni ruke gore. Neka, hvala. Pip, pip, diži gore. Pip, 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 Aj, raširi mu je. Koliko te je bilo? Mrš tamo. E, čekaj, imamo još jednu rubriku. Tradicionalno brisanje lica. Ubiću te, majku, ti jebem u pičku. Mrš! To je stvarno, to mora stvarno da se ispušta. Čekaj, Viktor, moramo malo samo. Znači, za emisiju. Čekaj, bez piva. Smrdi, ko sam? Ja ovo jako volim. Smrdi, ja? Te bra, nisam je pravo. Našao sam u trzančića u kosi. Jel je, sledi govno. Pazi, kako moj brada riđa, brate. Gominić, brada mi je riđa, utrpanja u čmar. Ti su možda ispite kikice, malo. Nema veće droge. Utrpanja u čmar, to mi se sviđa. Ajde, emisiju ćemo snimati na raznim lokacijama, znači ovo je za početak Biggs, košnica rock'n'rolla, metal, punka, svega u Srbiji, u Beogradu. Tako da, očekujte razne neke stvari za početak i razne neke likove koji tamo ide po raznim kanalima, ne znam i ja čemu, tako da vidjet ćete svašta nešto ozbiljnog i neozbiljnog, uživajte. 99% neozbiljno. 99,9% je neozbiljno. 99,9%. A 1% sam ja ozbiljan, dete. Tako je, i lep. Kad smo kod lepog, narke... zašto sam ja u kadru? Zbog sestre. Bolest ne bira. Bolest ne bira i to jeste ono što nas spaja. Tu su i gosti iz međunarodnog čega? Međunarodnog kolektiva nekog tamo, prišli granicu, došli na svijetu. Igo, Viktor, majko moja. Da Bog poginu, majko. Imamo razne rubrike, snimanje na raznim mestima, intervju s raznim ljudima, sve je razne u emisiju. Toliko je neozbiljno da mi ne znamo šta je ozbiljno, šta je ozbiljno. Tako da, baš se tužna priča da smo uzim. Pozdrav od mene. Možeš da, ali...